I pozdrav svima ljudi, mi ćemo danas igrati Combat 5, evo, odnosno Modern Combat 5 Blackout, tako nešto. Ok, idemo. Ovo je zadnji nivo, četvrti, ok. Preći na drugu mapu još, idemo. Ako ćete imate kao vamo na engleskom što vam piše, da me čujete, ok. Opa. Ne znam da kako to. Ako vas živcira poluautomatik ovaj, ja ću naravno vam, promijeniti na automatsku, onda ću bolje poluautomatik. Vi sad birajte da i posjetite kanal FIFA ali Android Balkan, subajte se na njegov kanal, subajte se na moj. Ok. Da se ne mučite. Nemalo da mi se regeneriš health. Samo balvanić. Opa, ne. Opa, što je? Evo to ja u njega, a pucam ja u njega, evo te, ali ovo ne ide, on ima metalni taj oklop neki. Ubijaju mu se svi meci, ovi ga sam ga s autom ga pokupili, ok. Evo ga se. Da se učite igrica. Evo ga se ljudi. Sad idemo na drugu mapu već. Znači vam ima do 5. kao 5 misija. Sad ćemo vidjeti što ima vama. Tam je bilo 4, mislim da. Jogat. Da se učita sam. Oj, grafika je meni odlična za ovu igricu. Odlično mi je baš. Ajde, mamo. Ovdje sam gledala.
vam Boga odakle su vi. A kak su me ubili? Njim se ni zatrvenio ekran skroz okolo. Da pojma. Ja se kužim. I što je ispod čovjeka moda? Я под вакциной я побьян 6 секунд. Идешь вам. А погодил ga učela ljudi, jebote. Je. A jebem ti, htio sam da čučnemo. Jo, nemoj mi sve iz početka. A da, jebem ti mamu, pa koliko ću ja puta iz početka ovo igra. Ajde, idi u kurac više, pa koliko ću ja stigati. A to jebem ti! Ljudi! Ovo je to, klip je... Ljudi, vidite, klip je gotovo. I doviđenja. Ja ovo ne mogu preći nikako. Vidjet ću. U sljedećem klipu ćemo 100% promijeniti ću si ja pušku na automatik. Bol me briga, jebote, na početku misijama je sve bilo ok, ali sad vam jebote milijun ih izađe i to ću ja na automatik prebaciti. Ljudi, snimit ću odmah danas jednu misiju multiplayera i to bi bilo to. Ćao!